Radila sam i abdominalnu plastiku, radila sam i ruke, radila sam i dojke. To su neke stvari, grudi i tako. Estetske operacije vraćaju samopouzdanje ljudima. Gordana zna šta hoće i ona je zadnji put kad je bila rekla meni hoću kapke i meni smeta ovaj donji deo i za sada to kažem, slažem se Gordana, upravo ste. Život ne prestaje u sedmoj deceniji, život se sada produžio. Tako da zašto ne bi vratila malo godine unazad? Kao što vidiš Goco, nije bio strašno, završili smo kapke, sad prelazimo na... Brat. Apsolutno ništa se ne osjeća. Znači, svako ko hoće da operiše kapcu, kapke ja bi preporučila. Apsolutno su bezbolni. Kaže, Gordana, pa ti si skinula najmanje 15 godina sa sebe. Kaže, vratila si se nazad u 40. Ja se zovem Gordana Leković, penzioner sam. I imam 64 godine. Želja moja da se podvrgnem ovakvim intervencijama nastala je posle razvoda braka. U 50. godini sam se razvela. Bila sam jako, jako nesigurna posle tog razvoda. I imala sam, da kažemo, recimo više kilograma. Koji je bio za 3 meseca posle razvoda, izgubila sam 30 kilograma i ostao je visok kože. I posle toga sam ja krenula, upoznala sam doktora Gačevića, imala sam konsultacije sa njim i tako je to krenulo. Prvo smo uradili grudi, to mi je bila želja. Sećam se da sam spremila neki novac da odemo sa decom svojom da odem na put. I onda je moja čerka rekla, mama, ali ti želiš te grudi? Ja kažem, da, želim. Ništa, nećemo otići na put, to ćemo dati za tvoju operaciju da se ti vratiš, da ti se vrati samopouzdanje. Eto, tako je to krenulo. Radila sam i abdominalnu plastiku, radila sam i ruke, radila sam i dojke. To su neke stvari, grudi i tako. Estetske operacije vraćaju samopouzdanje ljudima. Ali ako možete, ja bi svakoj ženi preporučila da to uradi. Sljedeća stavka, pošto imam 64 godine, rešila sam da uradim kapke i podizanje vrata. I ovog dela ovde, mislim, možda mogu i da pokažem, evo, mislim, to sam rešila da uradim. Naravno, vidjet ćete, Gordana ima, čini mi se, to oko 60-ak godina, izgleda ona sjajno. Ali ipak neke stvari, a u ovom slučaju ona je bila kod mene, gornji kapci i donji deo lica je nešto što bi trebalo srediti i da izgleda Gordana jedna zaista sjajno, sjajno estetski, sjajna gospođa. Hoću možda da vratim 10 godina unazad, da se bolje osjećam, ja lično. Imam veće samopouzdanje. Gordana zna šta hoće i ona je zadnji put kada je bila rekla meni hoću kapke i meni smeta ovaj donji deo i za sada to kažem, slažem se Gordana, upravo ste. Život ne prestaje u sedmoj deceniji, život se sada produžio, tako da zašto ne bi vratila malo godine unazad. Njegovi ožiljci nisu ožiljci, to su niti koje se ne vide, koje se ne primećuju. Pa ja sam uvek pristalica za lokalnu anesteziju. Postoje stvari koje možete uraditi lokalno i postoje koje ne. Uvek predlažem tu lokalnu anesteziju. Što se tiče ovog donjeg dela lica, pa nije ni tu, ima tu par tačaka koje mi bocamo. To lepo utrni, verujte, pola lica to lepo utrni. Dakle, boli samo onoliko koliko se bocne, kao vakcina ili malo više. Ovo je jedna rutinska operacija po meni. Dobar dan. O, Gordana, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kako ste, Gordana? Šta radite, Gordana? Sedite. Draga moja Gordana, pa nismo se videli. Koliko ima? Pa... Ima jedno... 3 meseca, a? Ne, 3 meseca. Ima godinu dana. Godinu dana. Godinu dana već? Godinu dana, da. Znači, svake godine ponešto radimo, a? Da, pa pomalo, pomalo. Dobro, Goco. Što si kaži mi, rekli su mi devojke, sestre, da si zvala. Što si, zbog čega si sada došla? Šta si mislila malo? Mogu da skinem. Kako pa moraš da? Ovo da vam pokažem. Pa ništa, ja hoću da uradim ove kapke, ovaj gornji deo. I imam želju da uradim ovaj vrat. Evo ovaj deo ovde, da se ovo zategne sve. Eto, to je.
mislim, jedna mala intervencija. Sjajno. Pa čekaj, Gordana, to možemo i u lokalu raditi. Naravno, ja sam za lokal. Jer ja znam, ono što smo radili, uglavnom ti si tvrda što ja se tiče bola. Nije nešto... Ne, nije nikakav bol, nije ništa, sjajno, mislim. Ja mislim da je ovo ipak jedna rutinska operacija kapaka. Ja sam za lokalne. Znači, rešila si da se podmladiš, a? Pa more malo. ne daš se, Gordana, super, ba ne, to je sjajno. Meni je to drago što se vodiš računa. Vi ste meni vratili samopouzdanje i vi to vrlo dobro znate. Pre davnih 10-11 godina. Ja to znam dobro, ali eto ja ne bih sve da otkrivam. Ali sjajno, važi, Gordana. Važi. Sad ćemo mi napraviti jedan fino pregled. Dobro. Da ti fino kažem, Gordana, gde ćemo rezove, šta možemo dobiti, dobro, šta ne možemo dobiti. I to je to. U svakom slučaju, ja mislim, kao što smo i do sad imali super saradnju, super rezultate, da će da bude i ovo, ali siguran sam jer ipak je lice, da treba da to bude perfektno i da ti meni, Gordana, i izgledaš... Znate da imam ja bezgranično poverenje u vas. U ovom slučaju, kao kod Gordane, gde imate ozbiljno vidljiv problem na vratu, ozbiljno vidljiv problem na kapcijama, donjem delu lica, pa ja sam siguran da će 10-15 godina da Gordana izgleda mlađa. E, Gordana, kao što smo rekli, sad ćemo malo da vidimo koji su to problemi. A vidi se, ima definitivno problema i na viške, i na kap, i na vratu, ali ima i ovoj regiji lica i na kapcima. Ajde da idemo mi, Gordana, redom. Zatvorite malo oči, otvorite. Dobro, zatvorite malo. Jeste, definitivno ima viška i na jednom i na drugom, čak na ovom levom je malo više. Imamo tu jednu virusnu bradavicu i sve ćemo skinuti. Otvorite malo oči. Odlično, sjajno što se niste našminkali jer mi se sada vidi mnogo bolje. Dakle, imamo viške kože, ima ovde u uglovima malo i masno jastuče. To ćemo da sredimo. Imam već iskustvo sa njegovim rezovima. Znači, imam već ožiljke koji se ne vide i to su... kao debljine niti ove kose na posle jednu godinu dana. Recimo, od 3 do 6 meseci oni već nestaju, polako. Šta je bitno? Dobijete jedan rez, kažem, 10 mm u kanal. Vidjet će se 2-3 meseca, posle toga ga teško možete i sami videti. To je trajan rezultat, sjajan rezultat. Kad su u pitanju kapci, to je jedan od najboljih estetskih rezultata. To vam moram reći. Što se tiče kapaka to, što se tiče lica, odnosno... U ovom slučaju više vrata nego lica i ovog dela, ovog donjeviličnog ili mandibularnog dela, vidimo da ima. Prvo spustite malo glavu. Vidi se da, evo, doktorka, vidite, ima dosta viška ovde kože. Kože s ove strane, zategnite vi malo. E, vidite kako to izgleda. Ovo bi sjajno izgledalo ovako kad bi zategli, a možemo da zategnemo. I ovaj deo ovde, dakle, to je nešto što ćemo da dobijemo. Mi ovo sve možemo u lokalu, kao što smo se dogovorili. Ja znam da napravimo blokadu ovih nerava. Samo još da vam kažem, Gordana, ja ću vas malo nacrtati da bi me mogli pratiti gde će da bude taj rezić. Dakle, on će biti malo ispred uha ovde. Onda ćemo imati potpuno iza uha, malte ne do sredine uha. I onda će vam biti ovde malo u kosi. Zbog čega malo u kosi? Da bi mogli dobro da zatignemo vrat. Jednostavno, nemam strah od operacija. Imam veliko poverenje u doktora Gačevića. I ne razmišljam. Gordana, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Kako si, Gordana? Odlično. Si spavala? Spremna? Spremna. Znajući tebe, ti si uvek spremna. Gordana, ja ću malo da slikam. Preoperativno moramo malo da imamo. Ti si već iskusan u estetskoj hirurgiji, znaš sve. Pričali smo na pregledu o kapcima i o vratu. Da bi to bilo kako treba, ja ću malo da nacrtam. Jer kad se legne, potpuno je druga priča. Boga mi, Goco, ima dosta kože viška. Dobro, zato i radimo. Samo da ja malo izmerim. Samo da vidim koliko smo mi tu skinuli. Evo ga 10 mm. I ovde 10. Ovde 10, odlično. Još jedan put ću da izmerim. Odlično. Odlično. Što se tiče kapaka, sve nam je jasno. Ima viška, bit će lepo. Dobro. Ima da mi gledaš ono...
dečke po Beogradu. Idemo sad. Malo ćemo da nacrtamo vrat. Jedan vektor ovde. Ova ivica mandibule, odnosno donje vilice. I jedan vektor na vratu. To je da bi zategli vrat što bolje. Isto to idemo sa ove strane, Goco. Moram malo da se nacrta da bi se bolje videla. Ovde. I još jedan vektor na vratu i za uha. Apsolutno ne razmišljam o tome. Čak mi je lakše ovo da uradim nego da popravim zub neki put, mislim. Tome to nama nije niti je neki veliki problem, niti je ovo neka velika hiruška intervencija. Ako ovo Gordani bude najveći problem, kad je u pitanju operacija, onda je ona ima puno sreće. Dakle, gornji kapci, zatezanje vrata, nešto što možemo da uradimo čak i u lokalnoj anesteziji. A zašto bi sebe dovodila da ostanem još ovde 24 sata, ne osjećam se dobro posle anestezije, možda dva dana totalne, nemam nikakav strah, zato sam se odlučila. Kad date anesteziju tačno u one tačke koje su zato predviđene, onda možete i kompletan lifting lica uraditi u lokalnoj anesteziji. Budite sigurni. Znači, rez ide prosto u ovaj kanal, gore 10 mm iznad trepavice. Tu se nalazi rez. Drugi rez ide jeli, malo visočije, ali cilj nam je da skinemo kompletan višak kože, da skinemo u ovim medijalnim unutrašnjim delovima to malo masnog tkiva, da skinemo deo mišića da bi napravili tako da vam ne smeta. I mi ćemo ovo rešiti i to će da bude sjajno. Konac koji stavimo na gornji kapak, to nije onaj resortivni, to je konac koji je ovde u ovom medijalnom, odnosno unutrašnjem uglu viri i ovde i onda ga samo izvučemo kao tlačicu. Dobre. Dakle, nema ono 1, 2, 3, 10 konaca. Znači, na kapcima apsolutno, nema ništa. Ništa. Pa to je sve sa ciljem da dobijamo prvo što manje bol, drugo da bude što manje plavo, što manje modro, da što pre zaraste i da bude što bolji estetski rezultat. Ne osjećate ništa vam radi, samo znate kad završi, kad ušije i onda kaže prelazim u drugi kapak. To je sve. Vrlo kratko traje. To je svega nekih 30 minuta. Kao što vidiš, Goco, nije bilo strašno, završili smo kapke, apsolutno. Sad prelazimo na vrat. Ovaj deo. Da, sad ćemo mi to lagano, nemoj ništa da brineš. Sada idemo iza uha, nema bola. Ne. Odlično. Ja ću reći ako bude. Naravno da ćeš reći ako bude bola. Imali smo tu jedan mali problem, zato što je Gordana pre nekih 12 godina već radila jednom lifting. I onda smo imali rezove koji su već postojali, tako da smo se morali uklopiti u te rezove. Obično mi to iza uha idemo malo visočije da to malo sakrijemo u kosu, ali ovog puta to nismo mogli, nego smo išli po postojećim rezovima. Može, pusti. Bol ne postoji. Sjajno, Goco. Tako da je ovo jedna od operacija koja može lokalno da se radi. Nije neprijatno. Kako vam se čini, može? Super, kako ne, nego ćemo da podignemo. Malo podignemo ovaj deo lica i ovu marginu ovde. Da. Super se čini. Vrat se ne osjeća isto. Ništa. Isto kao kapci. Tako da, ko se bude odlučio na ovakvu intervenciju, preporučujem da ide u lokalnoj, a ne u totalnoj. Jednom rez, jeli, tim skalpelom je uvek ožiljak koji može da bude manje vidljiv ili više vidljiv. Zavisi to puno. Zavisi prvo od neke velike tenzije, od šavnog materijala, konca i tako dalje, odnosno regije u kojoj se to nalazi. Ali zavisi samog tkiva, kože, pacijenta, potkožnog tkiva. Dakle, ima tu puno elemenata i vrlo je individualno kakav će taj ožiljak biti. Goco, sad šijemo. Dobro. Znači, šijemo, sašili smo potkožu, zustavili krvarenje, sad šijemo kožu koncem koji se ne vidi, beli. Znači, uopšte se ne vidi, tako da ga nećeš ne primjećivati. I on će da stoji jedno 7-8 dana. Posle 7-8 dana mi taj konac malo ćemo da skinemo, malo će onda ostane. Ali sa time mi završavamo proceduru. Tada će i kapci da budu potpuno, što bi rekli, zreli.
Sjajno. Dobili smo marginu, zategli smo vrat, deo lica. Goco, ovu smo stranu završili, dobro. Perfektno. Zadovoljen sam totalno. Sad će sestra privremeno da vam to lepo zavijemo. Goco, kako je bilo? Odlično. Otvori mi malo okice. Daj malo pokaži mi zubice malo. Molim? Daj zube malo pokaži, zube da vidim. Tako, nasmeji se odlično, perfektno. Da vidimo malo nerv. Sad će lepo da te zaviju. I onda će ti, onda ideš u sobu. Dogovoreno? Dobro. Bravo, Goco, bravo. Sjajna si bila. Nije nešto ni bolelo. Gordana se apsolutno nije žalila. Rekao sam, ona je iskusna po tom pitanju. Već je radila nekoliko kliničkih intervencija. Apsolutno ništa se ne osjeća. Znači, jedna totalna anestezija i ne osjećate apsolutno ništa. Možda samo malčice neprijetno kad vas uvode u anesteziju, to jest kad vam daje injekciju da vas ne boli. Sve ostalo jednog momenta, iskreno da vam kažem, prispavalo mu se. Eto, u toku rada. Sve je bilo u redu, apsolutno. Dobili smo ono što smo hteli, skoro sam siguran, ali vidjet ćemo definitivno kad bude dolazila na kontrole ili kad to bude neki definitivni rezultat, onda ćemo vidjeti kako to ispalo, ali mislim da će to da bude odličan estetski rezultat. Naravno da sam zadovoljna. 10 do 15 godina, vraćamo se nazad. E, dobar dan, Gordana, jesi stigla? Dobar dan, jesam. Bravo, nek si nam došla. Evo, sestro, pređite vi ovamo. A koliko je ovo dana prošlo? Šesti dan od operacije. Došla je za skidanje konaca na kapcima. I tu malo na licu imamo još par konaca. Jedno pola ćemo skinuti, tako da će Gordana već u ovom momentu biti, ajde da kažem, poluspremna za neki konačan estetski rezultat. A konačan estetski rezultat će biti za jedno, dva, tri meseca, ali već za dve, tri nedelje mi imamo 95% ono što je Gordana htela. Prošlo je samo 6 dana i kao što možete da vidite, apsolutno nemam ni jedan podliv i mogu vam reći da je postoperativni postupak, posle ovoga i oporavak, apsolutno bezbolan. Znači, nema nikakvih bolova, ni kapci, ni vrat, ni lifting i tako. To je bilo potpuno bezbolno. Baš onako da nema na kapcima ni malo plavo, modro, pa i na vratu. Nisam toliko očekivao kao što ste vidjeli. Izgleda sjajno. Vjerovatno zato što je Gordana pozitivna, a onda to tako, taj postoperativni tok ide dobro. Ja mislim, Gordana, da nije nešto bolelo. Ne, apsolutno. Boga mi vrat, ispo sjajno. A, ispo, nije ispo, nego smo ga namestili. Napravili smo ga sjajno. Kapci su još malo natečeni, ali to je to. Ništa. Sad ćemo mi lepo, Gordani, da skinemo konce. Gordana, nemojte se bojati. Dakle, ovo je produženi konac. Skinut ćemo ga tako što ćemo samo ovde na ovom čoškiću. Sad će meni sestra Ivana pomoći. Dajte mi tuper. Znači, ovde ćemo malo da ga presečemo. Tako. I ovde ga izvučemo. Vrlo jednostavno, bezbolno. Da. Umivanje i dalje, svaki dan. Dobro. I malo neke kremice na kapke. Idemo s druge strane, istu proceduru. Dakle, presečemo končić, Gordana, nije ništa bolno, apsolutno, kao što nije boljelo ni ovih dana. Evo ga, lepo smo ga izvukli. To je to. Da ja proverim, evo imam ovde jedan i pojedinačni. I njega ćemo izvaditi. Sjajno. Kapci su bezbolni. Znači, svako ko hoće da operiše kapcu, ja bih preporučila. Apsolutno su bezbolni. Sad ću Gordana par končića da vam skinem sa ovog liftinga vrata što smo radili. Ovo je bio parcijalni lifting lica i malo vrat, odnosno više vrat, manje lice. Pa i lifting, jedino što možda malo zateže, konci malo zatežu, ali nema bola. Znači, ova operacija je po meni bezbolna. To je to, Goco. Ovo ćemo ostaviti za sledeći put zbog tenzije. Htela sam da vas pitam, a koju kremu na kapke da stavimo? Još je rano bilo šta za sada, samo kreme za lice koje koristite. Dobro. Za sada, a onda kad sve prođe tamo za jednu nedelju dana,
onda ćemo reći koju kremu protiv ožiljaka. Mada vi niste nešto podložni ožiljcima, znam, tako da ćemo to... Šminkanje, naravno, nije dozvoljeno. Za dva dana. Bez ikakvih problema, za dva dana umivanje, šminkanje. Znači, može i oči, jel tako? Tako je, za dva dana oči. Evo, skinuo sam dva, tri konca. Dobro. Efekat nije pun, morat ću da sačekam najmanje još jedno, dve nedelje, ali sa ovim mogu da se kreće, mogu da hoda, mogu apsolutno da funkcioniš. Pa gledajte, u ovoj lokalnoj anesteziji 5 do 7 godina će biti sigurno dobar efekat. Mi ako gledamo sad nešto duže, to je faktički trajan efekat. Jer gledajte, ali ne u punoj meri. Jer onaj deo kože ili mišiće što smo vratili mišiće, onaj deo kože koji smo skinuli, ona ga nema. Ona ga neće imati do kraja života. Dakle, da mi nismo skinuli, bez obzira što je to rađeno u lokalnoj anesteziji, da nismo skinuli taj višak kože, recimo sa vrata ili sa kapaka, on bi bio tu negde. Dakle, bilo bi i više nabora, bio bi ispušteniji kapci i tako dalje. Dakle, ovo je trajni efekat, ali ne u punoj meri. Starenje nekih 3-4 godine opet kreće, naravno, svaki dan ide. Tako da će ona imati ovaj pun efekat sigurno jedno 5-6 godina. Ma nikad čovek nije mlad. Mislim, toliko koliko bih hteo. Ožiljaka na kapcima nema. Ako može da se vidi od šminke, mislim. Ali šminka nije pokrila ništa. Znači, samo je stavljena šminka. Znači, apsolutno nema ožiljaka. Ožiljci ne postoje. Evo, došla nam Gordana, konačno, 12. dan od operacije. Kompletno završeno, našminkana, lepa kao što je inače, sad još malo lepša. Moje dugogodišnje prijateljice i stalne prijateljice bile su fascinirane, iznenađene. Kaže, Gordana, pa ti si skinula najmanje 15 godina sa sebe. Kaže, vratila si se nazad u 40. Dobila nam je Gordana ono što je htela. Mislim da je zadovoljna sa rezultatom i što je najbitnije, ovaj će rezultat sigurno 7-8, pa možda i 10 godina biti ovako dobar kao što jeste. Vrat je fantastičan, konture lice su postignute. Sve je uređeno kako sam ja htela, kako sam zamislila i kako je trebalo da bude. Eto. Pazite, računajte da je ovo 12. dan od operacije. Gordana ima malo šminke, to je ono što sam je dozvolio posle 5-6 dana, jer je umivanje, pranje kose i šminku, ali zasigurno ožiljak je minimalan, evo ga tu preaurikularno, i on ide ovde iza uha. Dakle, sve je to minimalno, toliko da je za ovih 12 dana praktično sjajno. Ožiljak koji ona ima i sam osjećaj koji ona ovde ima, koji je nešto malo manji nego inače, će trajati 2-3 meseca, on će biti, on će uvek biti, ali, evo, ako je on posle 12 dana ovakav, onda zasigurno će posle 3 meseca biti jedva vidljiv. Osjećaj je fantastičan. Jako sam zadovoljna. Ništa više po meni, više ništa. Mislim da sam završila sa možda eventualno neke korekcije, neki mali botoks ili tako nešto, ali više plastičnih operacija ja mislim da neću raditi.